I ove kupališne sezone posetiocima je na raspolaganju veliki bazen za odrasle kao i bazen predviđen za decu u sklopu kojeg je i mini tobogan. Ja ovde stalno dolazim i jako mi je lepo. Najviše volim da skačem u veliki bazen i jako mi je lepo ovde. Spasilački timovi su tokom celog dana prisutni i u pripravnosti ukoliko bude potrebe za bilo kakvim intervencijama. Nova kupališna sezona je pred nama. Ja bih samo opet napomenuo i podsjetio roditelje na mere bezbednosti i predostrožnosti da ne puštaju decu na bazen, da dolaze sami, svi neplivači da se prijave kod spasioca. I ove godine bazen Borkovac biće domaćin sportskih i edukativnih aktivnosti. Takođe, pored škole plivanja, u ponudi ove ustanove je i škola kajaka. Očekujemo danas pun kapacitet. Ja ovim putem pozivam građane da dođu kao i svake godine. Ponude sa njihove strane primamo preko Facebook stranice ili lično. Kritike isto tako. Znači, izvolite, tu smo, sve u najboljem redu, spasioci na svojim mestima, obezbeđenje na svom mestu. S obzirom da meteorolozi najavljuju toplo i stabilno vreme, bez sumnje je da će upravo Borkovački bazen biti omiljena destinacija svih Rumljana.